U centru za dnevni tretman zavisnika jutros je oko 7 časova i 30 minuta intervenisala policija nakon što je jedan od korisnika imao vatreno oružje. Klinički centar Vojvodine, pored kojeg se nalazi ovaj centar, saopštio je da su blagovremenom reakcijom pripadnika službe za obezbeđenje kliničkog centra izbegnute tragične posledice. Odmah su na lice mesta pozvani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, koji su obavili uviđaj i preduzeli mere postupanja u takvim situacijama. Te je kretanje vozila u tom delu kruga Kliničkog centra Vojvodine ubrzo normalizovano. Redovan rad u kliničkom centru nijednog trenutka nije bio u prekidu. Iz policije je saopšteno da je uhapšen Z.S. rođen 1980. godine, osumnjičen za nedozvoljeno držanje i nošenje oružja. U saopštenju se navodi da je osumnjičeni jutros ispred Kliničkog centra Vojvodine nosio poluautomatsku pušku kalibra 7,62 mm, koju je odbacio kada je video policiju. U oružju i kod osumnjičenog nađeno je ukupno 15 metaka. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati po odobrenju nadležnog tužioca, a u zakonskom roku biće dovedena saslušanje sudije za prethodni postupak.